Borislav Milošević ne kida veze sa Srbijom, doduše neguje ih preko Rusije i to kroz posao. Postao je savjetnik ruske strane za železnicu, ali ne misli da je njegov novi angažman i višemilijunski projekat velika stvar. To je savršeno obična stvar i ne prevenuću bi to tu komentarisa, ali daj, sam protiv toga. Ne verujem da to nekoga naročito interesuje. Jedna savršeno obična stvar, rad, jedan posao. Pitanje je veliki projekat koji je od zaista velikog značaja za Srbiju. Pa ja se nadam da će tako postupiti i drugi. Mislim da će takvog mišljenja biti i svi oni koji treba da daju svoj obol, da kažem, svoj doprinos. Milutin Mrkonjić, ministar za infrastrukturu, je na putu pa nije mogao da komentariše novi posao brata bivšeg predsjednika Slobodana Miloševića. Ipak, kako objašnjava Borislav Milošević, projekti još nisu gotovi, a novac će biti obezbeđen za remont pruge i izgradnju železnice. Objašnjava je da će se postepeno definisati i njegova uloga u ovom poslu. Ja, da kažem tako, formacijski, da kažem, na ruskoj strani savjetnik te firme za rudarstvo i tehnologija, ali lično sam i vrlo duboko zainteresovan za to da stvar uspe. Dragi Nebojša, ovaj posao, to nije manje od 2-3 godine, tako da ja, meni je dosta, ne tražim ja više, to je sva. Tako da, pustite lično, to sve nema velikog značaja. Ova firma ocenjuje da mogu biti koristan. Borislav Milošević je veoma poznat u Rusiji. Pre mjesec dana Ruski državni trgovinsko-ekonomski univerzitet u Moskvi dodelio mu je počasni doktorat. Poslednjih godina radio je kao savjetnik nekoliko kompanija u Moskvi. Iako mu je nuđeno rusko državljanstvo, kako je objasnio, nije želeo da menja svoje, pa je i dalje državljanin Srbije.